Nećeš, vole! Nole! Može kole! Evo je! Sve dobro, Mato, dalje. Bravo, Neto, bravo, Brda. Tako, bre, samo brzo izvana pasa tu, Mato, dalje, nema veze, ajde. Ostani, ej. Može, Denji, može, lepi si, lepi, bliže. Može, Mato, može. Ajde. Evo je, bliže. Radi, bravo mali, gledaj Antaru. Pas. Tako, Veljo, mirno. Ostani, Antara. Ostani. Kole, dođi, kole, levo. Ajde! Prve! Bravo! Dalje, Denji! Menjaj! Ajmo, dalje, samo tu nekret može lanca, Neco! Ajde dalje! Ništa. Jedan blok. Prati leđa cele. Evo, Hans. Još. Jedan, priđi na lopu. Bliže, bravo. Ajmo, priđemo na lopu,